Piața Vinci. Da, da. Da? Guten Morgen, meine Damen. lep sunčan dan. Da, da. Koji danas? 3. februar? Da. Pogledamo, da. Idemo. Još jedna emisija. Ali ovog puta idemo negde blizu, idemo za Belu. Da, i nešto malo drugačije. Ne idemo uopšte daleko, ali idemo snimo nešto što vredi snimiti zaista. Da, sa drugom tradicijom i drugačije. A nije komercijal. Nije komercijal uopšte. Spada u gastrofazom totalno. Evo nas, Aca došao kod majstora jer je zaboravio kolima. Rasvet. Evo ga, tu je i Nigi vlog. Nigi. Gastro. Šta imamo, jeste pokazali šta imamo ovdje? U šteku. Da, da vidim. Nova igračkica. Nova igračka. Da snimamo još iz jednog ugla. Da, da. Eto viš. Stara Pazova. Stara Pazova. Pa na autoput, nismo dugo gledali na autoput. Nigi. Priključio si. Tu sam. Nigo, ćeš da najaviš da idemo danas? Ajde, Nigi, baci. Idemo u Potkovicu, koja je poznata po čemu? Konjsko meso. Konjskim specialitetima. Tako je. Što ste, redko se to jede u Srbiji, to su više, više se jede u Francuskoj, germanskim zemljama. Dosta se preporučuje konjsko meso, sa pogotovo ljude koji imaju manje gvožđa. I u bolnicama čak nekim oni daju. Ja, bušna guma. Onda budeš jako konj. A šta misliš o... da, budeš jako. A što misliš, kako će proći kod većeg dela populacije, jedemo konjsko meso? Pa onako, mislim da mi nemamo tu kulturu. Pa, moguće. Ali dobro, ja, na primjer, ja kad sam se bavio sportom, dosta sam imao konjsko meso. Jedan, dva pot nekada. Ko konj ja? Bio nekad. Bacaš grudbu 100 metara. Sad kad ja pojedem konjsko meso. Wow, Nigi, kad pojede ima da baca grudbu iz Beograda, ima u Inđiju da pogodim. Ali pali snegu. Nigi, kad pojede konjsko meso, ovo će radim. Zašto tebe zovu konj? Od kada? Da. Daj fazan. Da, ima koju tradiciju ja sam imao? Ima drugačku tradiciju, u nekih 30-ta godina postoji ta kafana i u vlasništvu je tog jednog čoveka, a šta je zanimljivo, da su u Potkovicu dolazili i naši renomirani glumci, a jedan od najpoznatijih je svakako Dragan Gaga Nikolić. Da, kako prvi put sam čuo za Potkovicu, gledao sam neke dokumentarce o našoj velikoj legendi Gagi, i bio neki snimak, ja gledao dokumentarac kao ponuđeno, kao na YouTube-u, kao kafane koje je volao da ide Dragan Nikolić. Ko je volao da ide? Ako ajde vidim, jedna od tih je Potkovica, tako da onako baš, pošto sam ga obožavao, mislim, nema ko nije volao Dragan Nikolić. Ja, lepa je, mala je kafanica, ako baš imate neki duh kafane, naravno na Vračaru, te mi drugo. Gde? Znaš ti dobro gde? Znaš ti dobro gde? Ajmo malo na autoputu, opa. Danas idemo sa ženinim autom. Sada ti na jednoj strani 27. Naš gastro auto je na Seruiz. Pa zato što Nigi, kod nas ovdje je malo toplija zona, kod tebe je hladnija. To je dvozonska klima, znaš. Ja kod mene vas ovdje izdržim. Pa ti si hladan momak. Pazi Nigi, imaš ovdje, imaš facu i boju, još samo se ovladiš. Čekaj, sad će Milan da ispriča neki vic, nije dobro. Nije vic. Nije vic. Ajde, čujemo. Čemu se radi? To je priča kad sam igrao za Bukurešt. Rukomet. I nikad nisam bio igrača koji hoće neku namjeru da udare, da povrede. Znaš, nisam bio taj fazon igrača. Ali bio je neki Rumun. Čutojos. To mu bio nadjelog. Znači, ono konjina je 1,95 m, 120 kila. I na treningu je ono znao da napravi nenormalnu stvar. Da bude nefer. Da, ne, da, ono. Ono možete povredi. Jedan jedini put kad sam dobio želju da nekoga namjerno povredim, to je bio on. Jer toliko mi se skupilo svega toga. Da ne, ali hoću da povijem te priče, da ne treba nikome, želiš znao čak i takvom liku. I ja sam mu namjerno, igrao sam odbranu, on je bio napad, i namjerno sam ostao na jednu stranu da krene to. I on krene, i ja sve snage krenem, kao da ga zadržim, ali više mi je bio poenta da udarim pesnicom u stomak da mu polome nešto. Polomim sebi tetivu ramenu, puklo tetivu ramenu, nije polomim, pukla tetivu ramenu, da,
Takav sam ugao pogodio, on je pao, ali ja sam ovo gore prošao. Tako da nikad nemojte da želite ovaj, čak i tako lošem liku kao što će to je, loša stvar. Ali priča je dobra, kad sam došao kod doktora, on nemoj da idem rame, ono, pukla mi te, napukla mi te tiva iza. To ti da blokadu iz nezitera? Od prilike to je bilo posebno. Ja kažem, dođem kod doktora, kažem, što ja provam doktora? Čuo sam tu krcno nešto, ono, boli me rame i ruka, kažem, ne, pa promeni ruku. Ne baci levo, man. Da, ali mi su nešto druga, ne na bacanje lopte. Tako da, ovaj, to na mi... Na bacanje grudve. Da, na bacanje, to mi je nauk. Nikad. Ono što ja ne radim. Jedan jedini put sam to, tada mi prošlo u glavu, da ne. Čuo, nigi ne baca. Da, ne baca. Ništa ne baca. Strašno. Sad ima ludačku energiju. U šta je auto, a? Evo nas, glavni grad Srbije, prelepi Beograd. Tamo balkon čuveni. Beograd. Došli Indijanci u Beograd. Indijanci, pa gledajte. Svetog Marka. Može, ja sam, a? O, Vukov spomenik. Imaš mjesto, ima. Ima? Ovo je malička. Garaža. I gastro, gastro. Tu blizu? Tu ne. Trebalo bi da je tu, tu ovo je a? Sad u ovoj ulici kafana, nego gledam... Garaža, pazi je. Tu ne ide? Ja, baraba ti vila. Evo, White Horse Club, ili to to, Potkovica? Da. Potkovica, snima se. Snima se, stomatološ. Ne bi ja živeo ovdje s kolima, da nemam svoju garažu. Zato sam nije rekao trotinet, je pravo. Da. Majke, parkiraš u garažu. Pa da. Ja ne, neki to ima. Muva. Ovdje sam snimao, brate, ovu zgradu, levo. Evo ga, gastro ide na snimanje. Evo kako mi izrabljuju. Ja snimam i vlogove i nosim ovo sve za besplatnu hranu. Jadam ti, jadam. Šta kažeš? Kaže, evo kako mi izrabljuju. Koga? Da. On drži u jednoj ruci kameru, u drugoj ruci. Njega izrabljuju. Evo gastro, gastro. A od se montiraš? Onda sam kupio bitke i počeo da smo sami. Drž, ne daj, drž, ne daj, to je počelo lepo. Ej, kad se montira sve. Ozvučenje. Oco. Aparatura. Zeleni čaj. Zeleni čaj. Zeleni čaj zaštitni znak. Dobro. Ko pušku da se stavljaš? Ovo kao televizija, ali je... Najlonu, sa najlonom stavim u termos i tako išli za me. Je li zabranjeno? Strogo, strogo zabranjeno. A ovdje se nosilo... Italijani su ovdje mnogo radili su u ambasadi i mnogo su nosili za Italiju. Ali cele bifteke su učili. Znate na šta mislim? Da vam kažem, e to je ono što više takvih kafana u Beogradu nema, gdje se išlo da bi se razgovaralo. Za vlog, za vlog. Reci nam štaci. Posle, ostaci Bojinog polja. E, ljudi. Ovo krunsko mjesto, ono, vidi se da je jako. Ate se zarumenio u facu. Zarumenio sam se malo od vina, malo od rake, malo od... Ovaj, Negi će da vozi kući. Negi će kroz BG da vozi. Kažite. Ovo sam ražnju, napravite kratko, nešte pogrešite. Samo da kaže kako je bilo ražnje, idemo da pitamo, ajmo odmah. Mam se snimaju, ja jedem, zato što sam glavni jedač ovdje. Ovako se banda.
Ovako banda snima to, upisuje se. Idemo u knjigu utisak, kada se upiše. Ja ste maratonac i bio. Nigi. Usluge fantastične, jako je brza usluga i možemo ponesiti. Evo ga, hram Svetog Save. Evo ga, Artijan. Franš, evo ga, Franš. U, tu uvijek stoje dobra kola. Znam, tu slikaju, ne? Stop, neke Rolls Royce-eve, Bentley. Evo odjave za vlog, a? Momci, kako se osjećate? Da, ispunjen mi dan. Ja sam nekako stvarno sad, baš pun sam energije, što bi rekao Nigi. Pozitivno. Imali smo, odradili smo jednu savršenu emisiju. I ta neka naša pozitivna energija se prepoznala i imali smo i neplanski gost u emisiji. Da, da. Igora Kočević. U suštini imali smo tri gosta. U suštini, da. Znači imali smo čuvenog beogradskog advokata koji je branio Slobu Miloševića, saznaćete. Bošković, da. Da. Koje imali smo staru legendu košarkašku Ražnjatović, igrao za Radnički, dve olimpijade igrao, koji dolazi u kafanu Potkovica. 120 nastupa za reprezentaciju one Jugoslavije. One Jugoslavije, igrao za Radnički, svoju titulu s Radnički. I treća, možda najpoznatiji gost, Igora Kočević. Vincra Kočević. Legenda Zvezde i mislim 2-3 godine najbolji evropski igrač. Tako da... Kako faca ima. Da. Da, tako da... Zanimljivo će. Povrh svega toga, konjsko meso. Da. Ne treba imati predrasude, treba biti širokih shvatanja i treba probati stvarno. I ova Potkovica je jedno mesto koje treba ići. Da, tartar biftek. Ekstra, samo onako... Nismo navikli možda na to. Oni medaljoni su mi. A medaljoni, jači su medaljoni i meni kobasica onako. Ej, večeras idem na fudbal, vidjet ću kako će raditi konjiti na meni. I budem konj na fudbal. Tako da, baš emisija, jedva čekam da se zmontira da imamo baš kako će. Biće savršeno. Samo emisiju baš pričam s Acom, ne interesno zbog će imati pregleda, onako nekako drago me smo odradili. Sve je pozitivno. Sve je pozitivno, pa kako bude, bude. Da, tako je. A garantujem da će biti dobro. I ovi matorci, stvarno ljudi, su ostali takav utisak na nas. O, stari šmekeri, stari garda, šmekeri, beogradski. Nema toga više, toga više nema. Nema. Tako su kulturni, fini, uglađeni, a preveslaju te za sekund. Da, mangupi pravi. Da, to je i rekao u stvari ovaj pop. To me razlika ondašnjih i sadašnjih mangupi. On zna se ponaša i na ulici, i u pozorištu, i na svakom terenu. To je, to stiš stari šmekir. I u tvorze. Ali nevjerojatno stava šta rekao, kaže koliko je likova bilo tu dolazi, oni su brojili 164 lika koja su... Ubijena. Pa, da kažemo, smaknuta. Bili su s ove strane zakona, da. Da. I oni su izgubili, njih 164 je izgubilo život, a dolazili su tu. Mora biti ubiven. Za period od 1985. A kaže, zajedno sede i doktori, advokati, i kriminalci, svi su volili i glumci, svi su volili da dođu Potkovicu. A sad vidim zašto. Zašto stvarno atmosfera je, osjećaš se tako opušteno i prijatno. Pričaš s njima, ono, s tim ljudima tamo, kao da je ono, kao se znaš, 200 godina. Evo, Milane, pred kamerom, sad ću ti kažem. Idemo tamo, da se napijemo. Idemo, evo. Evo, Nigi će da nas vozi. Ha! Idemo tamo da se napijemo. Može. Baš želim da se napijemo, tako da. Da, i evo, baš imam želju, majke mi, evo. Ali bez kamere. Bez kamere, idemo tamo, otići ćemo. Da napraviš neki nameran lom. To je to, ljudi. Vidimo se u nekim drugim videima. I vlogovima. Vlogovima. Vidimo se. Ako želite više Nigija, komentarišite.